braćo i sestre, narode stare Srbije, kažu novinari, ima nas preko 15.000, svaka čast novinarima, ali verujem da će bar ovaj put da kažu istinu, da nas ima preko 20.000. Okupili smo se ovde u Kosovskoj Mitrovici, na trgu Šumadije, na teritoriji koja po ustavu i po volji našoj je država Srbija. Ali naše vlasti u petak, na crni petak, podviše rep i napustiše ovaj prostor, misleći da će nam odneti Srbiju i prodati je na briselskim buvljacima. Ne može nam niko odneti Srbiju. Može otići vlast, mogu oteti institucije, Srbiju nam niko nikada ne može oteti, jer je Srbija vlasništvo naroda stare Srbije. Mi imamo tapiju nad ovom zemljom, nemaju je Skorojevići u vlasti u Beogradu. Ne možemo, braćo i sestre, da upalimo televizor dok ne vidimo mnogobrojne face koje zdušno hvale ovaj sporazum, kao da su nam sreću doneli, kao da su nam na time obezbedili budućnost naše dece. Još nas optužuju, niste ni pročitali sporazum ili ste nedovoljno pismeni, pa ga dovoljno ne razumete i unapred ga kudite. Ja ću vam pročitati samo nekoliko delova iz tog sporazuma, oprostite što čitam, ali to radim da nas ne bi optužili i rekli da to izmišljamo. Evo šta u njemu između ostalog piše i čime se hvale. Na Kosovu će postojati jedinstven sistem policije koji će se zvati Kosovska policija. Na severu Kosova će se integrisati u kosovsku policiju. Službenici policije primaće platu isključivo i samo iz fonda kosovske policije. Regionalni komandant na severu biće kosovski Srbin, zaposlen u Ministarstvu unutrašnjih poslova Kosova, sa liste koju predloži zajednica. Pravosudni organi na severu Kosova biće integralni deo pravosudnog sistema Kosova. Lokalni izbori naših opština na severu Kosova će se organizovati uz podršku AEPS-a, a u skladu sa zakonima Kosova tokom 2013. godine. Eto, braće i sestre, čime se oni hvale. Samo što nam još u ovom sporazumu nisu propisali odredbu da imamo pravo i da slavimo krsnu slavu, ali samo ako je moguće po Kuranu i zakonima Kosova. Time se hvali naša vlast i to želi da nam predoči kao pobedu. Sramota! Ali šta, braćo i sestre, sa ovog velikog sabora da poručimo onima koji su to uradili? Da li je dovoljno samo uputiti prekor Vučiću i Dačiću, sram vas bilo? Nije, braćo i sestre, nije dovoljno, jer oni koji su nas izdali ne znaju za sram, a jedan od njih sinoć na RTS-u to i reče: ne stidim se onoga šta sam uradio. Njima, braćo i sestre, treba poslati jasnu poruku, srpski rečeno: držite se dobro! Ili još jasnije narodski: berite kožu na šiljak, izdajnici srpskog naroda! Možemo li, braćo i sestre, da prihvatimo ovaj sporazum? Možemo li da prihvatimo Kašijevu, Tačijevu državu? Ako ne možemo, braćo i sestre, da se zakunemo
Gospodu Bogu hvala i da Uskrs. Pa svi složno u naše crkve, u naše hramove, da se tamo zakunemo, da nećemo u kosovske institucije. Nećemo! Da nećemo na njihove izbore, da nećemo njihove plate, da nećemo njihove penzije, da nećemo njihove lične karte, da će pocepati lične karte oni koji su ih već uzeli. Ali da se zakunemo, ali da se ne kunemo kao naš predsjednik Nikolić pre nekoliko godina, kada se zakleo, kada je rekao, sećate se, tako mi Gospoda Boga neću se smiriti dok Kosovo i Metohiju ne vratim pod suverenitet Srbije. A samo dan, dva pre briselske izdaje rekao je još, Srbija ima granicu koju neće da pređe, a to je proširenje prištinskih institucija svuda na celom Kosovu i Metohije, misleći da brani sever Kosova. I koliko mu potraja ta zakletva? Ne, braćo i sestre, mi danas na ovom trgu ćemo se drugčije kleti. Nećemo krivo kletstvo, nego ćemo pogledati gore visoko u ovo vedro nebo i u Boga i reći svi zajedno, tako nam Gospoda Boga, nećemo se smiriti dok one koji su nam deci uzeli budućnost, koji su im oteli pravo da se rađaju,